Diplomska predstava. Cilj svakog mladog studenta glume. Kruna rada, truda. Kraj studiranja i uvod u početak glumačke karijere. Narodno pozorište u petak za mladog glumca Nikolu Cekića bilo poslednji stepenik ka ostvarenju njegovog sna, diplome glumca. Uhvatili smo delić atmosfere poslednjih priprema pred početak njegove diplomske predstave Mit, koja je rađena po motivima komada Banović Strahinja. Predstava kreće za pola sata, kako se osjećate? Ništa specijalno, u suštini jako smo sigurni u to što radimo. Uradili smo predstavu, probamo ceo dan sad i u pozorištu. Gotovo je, spremni smo. Koliko dugo ste se spremali? Pa spremali smo je ovaj protekli semestar. To je, krenuli smo negde aktivno da je radio možda pre 2-3 meseca, tako nešto, ali smo pre toga završavali, bili, adaptirali smo tekst, malo smo se bavili tim nekim stvarima, malo mentalnom režijom zamišljali kako će to izgledati, ali negde aktivno 2-3 meseca. Ovo je vaša diplomska predstava, ali koliko je napora trebalo da uložite da biste stigli do ovde? Pa mnogo. U suštini, diplomska predstava je... To treba da bude jedno predstavljanje mene i predstavljanje onog u što ja verujem. Što se tiče ovog posla i tako dalje. Ja sam želao da to bude krupno, ja nisam želao da to bude diplomska predstava samo da diplomiram i da dobijem diplomu, da dobijem i tako to. Ocenu ne, ja sam želao da napravim predstavu koja će, nadam se, živeti nakon ovoga. Ovo je sada samo prefiks to diplomska. Mislim da je ovo jedna predstava koju ćemo moći da igramo ponovo. Mi sada već igramo, zakazali smo za 17. u Beogradu igramo. I tako, mislim, jako smo tu truda i rada uložili da bi ovo mogli da nazovemo samo diplomskom predstavom. Nikola kaže da mu u detinjstvu realno izgledalo da postane astronaut, nego glumac, iako je to oduvek želeo. Ipak, dečački snovi su mu se ostvarili. Ovo nije njegova prva zvanična predstava. Radio sam ovde u Narodnom pozorištu, radio sam predstavu Ćelija. Imam dve predstave u Lutkarskom pozorištu, predstavu Ptice i predstavu Patuljak Nosonja. Pa radio sam razno razne performanse i tako to, igrao u seriji Vojna akademija. U realizaciji predstave pomogli su mu i kolegi koji su diplomirali nešto ranije, u klasi Branislava Lečića, dok je Nikolin mentor bio Irfan Mensur. Moje očekivanja su veoma diskretna, šalim se. Ja mislim da će mnogo dobro da prođe, pošto svi smo spremni, probali smo pre 5 sati generalnu probu i ja sam veoma zadovoljan. Očekujemo da bude najbolje, to je to. Ovo će biti jedna kruna našeg rada, kao što je verovatno Nikola već rekao. Očekujemo punu salu, očekujemo veliki aplauz i očekujemo da mi budemo dobri. Šta je to što publika može da očekuje od vas večeras? Pa najiskrenije da vide tu iskrenost i da vide tu emociju na kojoj smo toliko radili, da to bude onako prava stvar i da to prepoznaju, a mi ćemo to znati na kraju. Mladi glumci jedva su čekali da predstava krene i oduševe publiku, a nama je ostalo da im poželimo uspešnu karijeru i najbolje uloge u budućnosti, jer ovi perspektivni diplomci to zaslužuju.